Piroćanci i svi koje put dovede u naš grad tokom letnjih meseci moći će da uživaju u bogatoj kulturnoj ponudi, u koncertima, književnim druženjima, predstavama, dečijim programima. Pirotsko leto počinje 30. juna koncertom pod nazivom Amateri svome gradu na trgu u centru grada. Organizator koncerta je Dom kulture. I pre zvaničnog početka manifestacije publiku 24. juna očekuje predstava Zločin i kazna Ruskog teatra pod pokroviteljstvom Ruskog doma u Srbiji. Bioskop će napraviti uskoro pauzu u radu do 26. jula. Naš grad će biti domaćin još jedne nove manifestacije, rečeno je na konferenciji. Od 25. do 27. juna u saradnji sa Fakultetom dramskih umetnosti iz Beograda i Ministarstvom kulture organizuje se festival kulturnih centara, odnosno domova kulture Srbije. Za razliku od svih ustanova kulture koje imaju te neke krovne organizacije, mi nažalost nemamo tu neku krovnu organizaciju, pa će ovo biti prilika da između ostalog da se upoznamo, da se vidimo i da eventualno napravimo jednu takvu organizaciju kako bismo mogli da poboljšamo i međusobnu saradnju, a i naravno svi programi koje dovodimo sigurno će biti jeftiniji nego što su bili do sada. U realizaciji Pirotskog leta učestvuju sve ustanove kulture. Same ustanove kulture imaju nekih 33-34 programa tokom Pirotskog leta. Veoma značajno mesto u ovogodišnjem programu su dečije predstave, radionice i kreativni programi, ali i nekoliko koncerata. 9.7. koncert grupe Van Gogh, također na maloj sceni. 1. augusta ćemo imati koncert Saše Kovačevića. Verujem da svi znaju ko je u pitanju. Koncert će biti od 21 sat. Trebalo bi da se održi i on na maloj sceni. 7. kreće Međunarodni folklorni festival. Biće malo u smanjenom obimu nego što je bio prethodnih godina do 2020. godine. Biće nekih 120 gostiju na našem festivalu. Posljednjeg dana Pirotskog leta na slavu grada 28. augusta održava se po prvi put festival Pirotskog ćilima.